Dobrodošli u novi video, ja sam Bagzimen i danas ćete gledat i kako napraviti robota koji čita komentare sa live streama. Šta se desilo sa mojim ekranom ovdje? Znam šta se desilo. Desi Nugi Raid. Evo, ako da namestimo sve nazad, popravili smo. Ovu tajnu kako napraviti robota koji čita komentare krijem već duže vreme. Hteo sam da budem jedini youtuber koji ima ovu funkciju na svom live streamu, ali danas ću vam otkriti tajnu. Dakle, nije uopšte teško, jako lako se dodaje ovaj glas u pozadini dok radite live stream. Sad ću vam pokazati u par koraka kako se to sve radi. Dakle, ovaj website morate pokrenuti preko Google Chroma, drugačije nećete imati da selektujete jezik koji treba da selektujete. Ostavio sam link ovog sajta preko kog možete napraviti vašeg robota koji će pričati. Sve što treba da uradite na ovom sajtu je da kliknete na Platforms i da povežete vaš YouTube kanal. Znači, to ćemo i da uradimo. Znači, ulogujte se u vaš kanal, akceptujte sve što vam izbaci i on je polu spreman. Sljedeće što treba da uradite, treba da kliknete na Speech Chat, Control Panel, Voice. I ovdje možete da selektujete kojim jezikom da priča robot. Dakle, na našem jeziku, to jest na balkanskom nema još, tačnije na bosanskom, srpskom, hrvatskom jeziku nema još ovaj program. Tako da, najbliži našem jeziku je poljski. Stavite na poljski jezik sva 3 polja. Zatim idite na User Group, ovdje možete selektovati koga će da čita robot. Znači ovdje vam piše normalni useri, vi, moderatori ili subscriberi. Dakle, možete na live-u, na primjer, isključiti ove normal users i uključiti subscribere i onda reći ako se subscribe-uju na vaš kanal, onda će im robot čitati komentare. Dakle, sada ćemo da testiramo ovo sve da li funkcioniše. Vratit ću se ovdje na moj live stream. Ovo je scena sa posljednjeg live streama. Ako bi ja sada ovdje napisao neku poruku, napisat ćemo, kad smo napisali poruku, sad ćemo testirati tako što ćemo poslati poruku. Ta poruka bi trebala ovdje da se pojavi. Dobrodošli u novi video, ja sam Bagzimen. I kao što čujete, ona je pročitala naš komentar. I tako će pročitati svačiji komentar koji budete postavljali. Znači, nebitno je ko bude komentarisao, bilo šta upišete, ona će da pročita. Znači, možemo upisati čak i ovako bez veze slova. I ona će čak i ta bez veze slova da pročita. Bus głosik fuogus w DTDZCZ i buzit ubs bus bev bus CZZBU. Kao što idemo, bilo šta napišete, ona će to da pročita bukvalno. Tako da, ovo je jedna stvar koju sam ja koristio na mom live streamu duže vreme. Napišite u komentare da li ćete koristiti. Po meni je ovo jako zanimljivo, mnogo privuče gledalce i zato je to jako dobro koristiti svojim live streamovima. Hvala svima na 2000 suba. Ako nisi ostavio like sutra će imati nesrećan dan.